Zovem se Suzana Jojić, imam 29 godina, diplomirani sam master defektolog i u procesu sam traženja posla. Ne smatram sebe drugačiju od drugih, jer smatram da smo svi mi različiti na svoj način, kako po svom fizičkom izgledu, tako i po načinu funkcionisanja, pogledima na život, stavovima, tako da se svi mi razlikujemo međusobno i ne postoje dve identične osobe koje funkcionišu isto, tako da svi se mi razlikujemo po nekim svojim karakteristikama. Ista sam kao i većina članova društva, znači prvenstveno po načinu funkcionisanja, naravno uz malo prilagođavanja. Po isto, znači funkcionisanje svakodnevnih navika, znači slušanje muzike, različita društvena dešavanja, znači potpunosti po tom pitanju sam ista kao i svi, znači u ostvarivanju različitih prava na zdravstvenu zaštitu, obrazovanje, zapošljavanje, društveni život, u svemu tome. Drugi ljudi reaguju na to što sam, opet kažem, ne smatram se da sam drugačija, ali ajde. Opet, da, ljudi na mlade osobe sa hendikepom, konkretno u ovom slučaju, pošto imamo oštećenje vida, različito se ophode od formiranja predrasuda do potpunog prihvatanja, tako da to sve zavisi od osobe do osobe. U vidu, znači, često diskriminišu, formiraju predrasude samo na osnovu fizičke karakteristike, na osnovu tog nekog nedostatka, a uopšte ne stavljaju prvi plan, odnosno smatram da prvo treba da upoznaju osobu, pa tek onda da sude nešto više o njoj, a ne da gledaju po fizičkoj karakteristici. Pa moja osjećanja kao mlađa, kao manja, doticale su me predrasude, komentari ljudi u vidu sažaljenja i slično, a sada kako sam starija, navikla sam se na sve to i prosto shvatam da je to, da kažem, figurativno normalno, da je to već svakodnevnica, tako da sam se navikla. Prosto ja sam takva kakva sam i znam najbolje koliko i šta mogu, tako da me to ne dotiče. Postoje dosta vidova diskriminacije. Najčešći vid diskriminacije jeste indirektna komunikacija, što znači da, na primjer, kada sam na ulici sa svojim personalnim asistentom, bio to neko od roditelja, drug, prijatelj, poznanik, ili kada sam u prevozu ili u nekoj javnoj ustanovi, obično se osobe obraćaju mom personalnom asistentu, a ne meni, što prosto nije dobro, što užasno smeta. Znači, slobodno obraćajte se direktno osobi, nije to ništa strašno. Znači, normalno funkcionišemo kao i sve ostale osobe, samo ne znam u čemu je toliki problem da se obrati direktno osobi. Verovatno u mom slučaju zbog kontakta očima, ali opet to sve zavisi od osobe do osobe kako ko smatra. Također bih dodala da vid diskriminacije dešava se kod stanodavaca kada izdaju stanove osobama sa hendikepom. Konkretno, pošto ja poznam neke osobe sa oštećenjem vida koje su u skorije vreme bili u potrazi za stanom i bukvalno stanodavci odmah, da kažem, otkače. Znači, čim osoba kaže da ima oštećenje vida, da ima problema sa vidom, a ne, mi ne izdajemo stan, prosto imaju taj neki strah, što opet smatram da je nepotrebno dok se ne upozna osoba i dok ne vide kako funkcioniše ta osoba i da to što osoba ima oštećenje neko ili ograničenje da ne znači da ne može da funkcioniše kao u svakodnevnom životu. Ovaj problem bih rešila prvenstveno edukacijom građana o funkcionisanju mladih osoba koji imaju neke različitosti, u vidu organizovanja različitih oblika druženja, organizovanja različitih seminara, radionica itd. Volela bih da živim u društvu gde nema ili bar gde je manje diskriminacije i predrasuda okoline prema osobama, prema mladima sa različitostima. Ali, nažalost, mi ne živimo u takvom društvu, tako da još mnogo treba da napredujemo. Ljudi, nemojte diskriminisati na osnovu nekog fizičkog nedostatka ili na neke različitosti. Znači, prvo upoznajte osobu, pogledajte kako osoba funkcioniše, pa tek onda sudite, a ne samo na osnovu nekog prvog kontakta i na osnovu neke različitosti.
Ljudi, budite takvi kakvi ste. Nemojte obraćati pažnju na predrasude okoline jer to je svakodnevnica i to je nažalost za nas normalno i pokažite svoj maksimum i to je to. Ja sam ista na drugačiji način.